Posle kraće i teške bolesti umro je Bogdan Jovanović, direktor instituta Tamiš. Bogdan Jovanović je kao mlad agronom prepešačio sve njive u Kačarevačkom ataru gde je radio u tamošnjem poljoprivrednom preduzeću. Izuzetno angažovanje, unapređenje proizvodnje i dolazak u Pančevo doprineli su da ovaj vrstni stručak napreduje u radu. Prvi je uveo soju na ježobanacka polja, a magistrirao je na ovoj kulturi kao prvi čovjek instituta Tamiš doprineo je da ova naučno istraživačka kuća razvije saradnju sa proizvođačima semena, zaštitnih sredstava i drugih proizvoda vezanih za agrar, ali i da stručnjaci instituta neposredno sarađuju sa poljoprivrednicima u oblasti zaštite bilja, ratarstva, sočarstva, povrtarstva, voćarstva, vinogradarstva, mehanizacije i drugih oblasti poljoprivrede. Malo je ljudi rukovodilaca poput Bogdana Jovanovića koji je u teškom trenutku Zagrar uspeo da se potpuno posveti u napređenju tehnologije proizvodnje, ali i da doprinese da ovaj kolektiv dobro posluje. Institut Tamiš okuplja brojne stručnjaka iz raznih oblasti poljoprivredne proizvodnje, a Bogdan je u bogatoj karijeri stručnjaka objavio niz naučnih radova koji su pomognuti iskustvima iz prakse. Na poljima Instituta Tamiš svake godine vrše se brojne ispitivanja koje služe kao osnov za unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Bogdana Jovanovića su zbog njegovog doprinosa razvoju poljoprivredne prakse i misli uvažavali stručnjaci i profesori poljoprivrednih fakulteta, ali što je i najvažnije, paori iz Južnog Banata i čitave Srbije. Uz činjenicu da je bio vrstan stručnjak, kvalitetan rukovodilac, pre svega bio je čovek koji se nesebično posvetio poslu gde je uvek pomagao drugima kada god je to bilo potrebno. Činjenica da nema poljoprivrednika na ovim prostorima koji ne zna Bogdana Jovanovića dovoljno govori o njegovom delu koje može da posluži za primer kako mlađima, tako i starijima. Odlazak Bogdana Jovanovića je gubitak za sve ljude, jer Bogdan je voleo čoveka koji je za njega uvek bio u centru zbivanja. Danas kada su ljudi samo brojke, Bogdan se trudio i uspevao u tome da to ne budu, već da budu ono što jesu, ljudi. Taj kvalitet je danas redak, nažalost. Šta reći o Bogdanu Jovanoviću, sem da je uvek radio kada je trebalo, privređivao i gledao napred sa ciljem da unapredi društvo u kome živi, ali i tehnologiju poljoprivrede koja se primenjuje u agraru. Sahrana Bogdana Jovanovića obavit će se u ponedljak 14. juna u 17.00 na groblju u Kačarevu.